Jeste, da, ovaj, dosta puta sam bio u ovoj Pazovi ovde, ali nikad sa selektorom Muslimom. Prvi put ga smo bili, prošli put, znači u Kataru, nešto je to sve bilo brzo, brzo smo okupili i brzo smo ovaj, otišli u Katar, malo smo otišli nespremni. Dobra je stvar što sada ovaj, imamo dosta više vremena da se malo igramo, da se upoznamo između sebe i mislim da ćemo imati bolji rezultat. Pa jesmo u tom trenažnom procesu, ali ovaj, imamo i u pripremom periodu i nismo u takmičarskom procesu i nismo u utakmicama. Mislim da bi mnogo bolje bilo da smo ovaj, u nekom redovnom terminu, ali šta da se radi, takva je sad situacija i ovaj, ovog puta je van utakmice i van prvenstva, ali nadam se da ćemo svi dati svoj maksimum i da ćemo da uspemo da ovaj, dobro se pokažemo u San Diego. Pa bolje nego ovde, sigurno. Ovde ne možemo ni da treniramo kako treba. Ovaj, posljedno ove hladnoće i u klubovima svi smo imali veoma velikih problema sa treninzima i kod mene na banjici nismo mogli da, po ledu smo trenirali 10 dana. Ali mislim da ćemo, ovaj, kad odemo tamo, da će nam biti jako bolje i da ćemo svi bolje da se osjećamo na toplijem. Znači tamo je, čuo sam već 20 stepeni i to me jako raduje. Pa dobro, sigurno velika čast biti deo nacionalne reprezentacije. Meni je ovo već drugi put, bio sam i u Kataru prošli put. Verovatno sa svojim igrama to zaslužio. Nadamo se da ćemo ostvariti bolji rezultat nego u Kataru i zahvalio bi se selektoru na pozivu. Pa da, sigurno je, selektor traži drugačiju taktiku nego što timovi igraju u našoj ligi. Imaćemo više treninga, bit ćemo tu zajedno 4-5 dana i nadamo se da ćemo se dobro pripremiti za nastup. Pa sigurno da je odlično izgledala. Prvo što smo sa napretkom sam prvo ušao u Superligu i onda smo nastavili odličan niz pobjeda. Četvrti smo na tabeli. Nadamo se da ćemo izboriti Evropu naredne ove godine. Pa sigurno da je velika satisfakcija za mene i možda ovaj i najveće iskustvo do sada je veliki, to je veliki poziv za mene i ja sam presrećen zbog toga i nadam se da će opravdati očekivanja stručnog štaba. Pa dobro, ovo je bilo prvo upoznavanje, ovaj, da nas upozna sa igrom, sa taktikom, šta nas očekuje u narednim danima i više onako bilo je više druženja. Pa sve igrače skoro poznajem, neke ovako privatno, neke sa terena, ali ja mislim da ćemo se brzo uklopiti. Pa dobro, možda će biti samo problem taj jet lag, malo ta vremenska razlika, ali ja se nadam da ćemo se brzo uklopiti jer imamo možda jedan dan i po pre utakmice. Pa svi smo počeli pre nekih 10 dana i jednostavno prošli smo najbitniji deo ovaj priprema i ja se nadam da ćemo spremno dočekati ovu utakmicu. Jeste, pre svega dobar dan svima. Pa da, prvi poziv sam dobio za prvo okupljenje ove, da kažem, B reprezentacije, odnosno reprezentacije Lige za Katar. Tad sam stvarno bio uzbuđen i velika čast mi je bila što sam bio pozvan i mislim da sam svojim pre svega ponašanjem, zalaganjem, možda čak i zaslužio ovaj drugi poziv. Zahvalio bih se selektoru na tome i mislim da je pred nama također jedna veoma lepa priča. Idemo u Ameriku da odmerimo snage sa njihovom reprezentacijom i pružit ću svoj maksimum i trudit ću se da to odradim na najbolji mogući način. Tako je, prošli put stvarno nismo imali vremena nešto specijalno da se pripremimo, stigli smo u Dohu gde je vreme bilo, što bi se reklo, katastrofalno teško. Ovo, imali smo samo jedan trening i sve onako bilo nekako na brzinu. Ali ovaj, sad imamo lepo vremena, bit ćemo ovdje u Pazovi do četvrtka, imat ćemo po dva treninga dnevno uglavnom i mislim da će to izgledati mnogo bolje u Americi. Što se tiče američke reprezentacije, lično ja nemam neke specijalne informacije. Sigurno da se radi o kvalitetnim pojedincima, kvalitetnom timu, a mi ćemo gledati da se suprotstavimo na najbolji mogući način. Očekujem jednu dobru partiju, maksimum svakog od nas i dobar rezultat. Pa pretpostavljam da ni trenerima naših klubova nije baš prijatno što se mi ovako, ali opet treba da im je čast što smo mi svi ovde. Znate kako, mi ćemo ovdje raditi isto kao što bi radili u našim ekipama. Falit će, neće faliti, ne bi baš sad ulazio u to, ali lično meni je drago što sam ovdje i radit ću dva puta dnevno, ostaću na nekom nivou forme i tako da spreman se vraćam u svoj klub. Pa mislim da, što da ne. Mi imamo jako kvalitetne igrače, ali svako ko je od nas ovdje koji je dobio poziv treba da pokaže i da ima kvaliteta u Superligi i da što da ne zasluži poziv za ove, što bi se reklo, zvanične utakmice u kvalifikacijama.